Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Danas, večeras snimamo nešto novo na mom kanalu, a to je kao prvi podcast, ovo je Voja. Ćao ljudi. Moj kolega sa trkanja, znači moj najveći konkurent. Šta je s njim bio konkurent, bio sam bolje od njega. Brže likimo se ravo. No, šta je danas? Danas se vozila Formula 1 u Monci u Italiji. Doduše juče, ako ću ovo da kogače pa, paneljak. Vozila se 12. septembra, trka, najbolje da kažemo. Da, ko zna kad će izaći na kraju video. Pa to. I uglavnom, odlučio sam malo da snimam i malo da pričamo o tome šta se dešavalo na trci, da pojednostavimo možda malo i sprint trku, neke nove novosti, vesti šta se dešava u Formuli 1. Tako da, pošto inače, mislim, ono, i on i ja pratimo veoma dugo Formulu 1, razumemo se te stvari, razumemo se trkanje. Tako da, ono, želim da vam to dočaram na neki ovaj način. Ovo je prvi video, tako da je drobni, da, ovakvog tipa. Tako da pišite mi šta mislite o ovom videu, šta da popravim, šta ne. Trenutno sedimo kod njegovog kafića, Icon Lounge Bar, imaju nargile, puši se u Novom Sadu, da. Tako da, dobrodošli ste, to je free reklama, Voja, ti si dobrodošao na kanal. Hvala, bolje vas našao što bi rekao Kelja. Kako fejkovanje. No, okej, odakle da počnemo? Pa ništa, ja bih počeo od toga. Prvo, nadam se da vi svi koji ćete gledati ovaj klip, da pratite Formula 1 i da vas to zanima. Formula 1 kao ovo nedeljna trka bila onako pristojna, ne prezabavna, ali obzirom splet okolnosti koji ćemo i pokriti, naravno, i highlight ove trke, Max Verstappen i Lewis Hamilton, sudar koji su imali u prvoj S krivini, to je šikani, to je highlight trke koja obeležuje naravno i tok trke, gde obojica mi se smatramo da bi drugačiji, mnogo drugačiji ishod bio da su oni završili, ali ok, ponovo, veoma jedna zanimljiva trka od tog drugog dela trke, posle safety car faze. Da, e sad ovako, samo ja bih prvo počeo da krenem da pričamo možda o sprint trci. Pa da. Znači, pitanje šta je sprint trka i sprint trkanje, vidim da ima dosta hate komentara po tome, jer sam okačio onaj vote na Instagramu. Međutim, mi iskreno iz perspektive trkača, iz perspektive vozača nekog ljubitelja, kao kažem, trka, smatramo da to iskreno možda i najidealniji ono, način, realno i vrsta trkanja, možda najbolja stvar koju su ubacili sad u Formula 1. Jer ono, Formula 1 realno bila dosadna do prošle godine, i sad su ovime samo učinili još zanimljivijim, jer realno onda sad ima poenta gledati Formula 1 u subotu. Apsolutno, na primer, iz nekog mog aspekta, ja smatram pre svega kao sad gledalac Formula 1 i fan, da je sprint trka fenomenalna, jer mi dobijemo faktički free content subotom, što je fenomenalno. Mislim, imaš dve trke u jednom vikendu koje su podjednako bitne, iako se subotom nikakvi poeni skoro ne dodeljuju, sem prva tri mesta gde prvi dobije tri poena, drugi dva, treći jedan. Smatram da je fenomenalno jer ljudi su primorani da se potrude, a ne u kvalifikacijama čisto krvno taktiziranje sa gumama, i to ovde je trka gde se u pravim duelima odlučuje za startne pozicije koje na kraju krajeva bitno u velikoj meri, pogotovo na stazama ko što je Monca, utiču na krajnji ishod trke. No, uglavnom, ono, stvarno, znači, onda, pritom dobijamo onda 20 minuta, tačno pola sata vožnje, bolida koji su nasvirani na maks, realno, i svaki vozač daje maksimum od sebe, znači nema ono čuvam se za poslednja dva kruga, čuvam se za ovo, čuvam se za ono. Imate 20 krugova, 15, koliko već zavisi od staze. A, na primer, prekjuče je bilo, juče je bilo 18. Da, 18 krugova. I svaki vozač je naravno dao maksimum. E sada, naprimjer, Hamiltonov komentar koji sam pročitao na to je bio da je okej, zanimljivo je, ali problem opet je Monca veliki zbog prljavog vazduha koji nastaje iza bolida, i onda nisu imali toliko prilika da se obilaze, i onda je start bio najbitniji tamo. Koji je Hamilton umeđu vremenu, mislim, zeznuo, završio na četvrtoj poziciji, Bottas prvi. Bottas je zamenio, inače, motor. To je četvrti sezoni, imate pravo da zamenite tri motora po sezoni, on je zamenio četvrti i onda je morao da startuje trku sa 20. pozicije. I onda smo dobili na kraju pozicije Max Verstappen, Ricardo, Lando Norris i Hamilton na četvrtoj poziciji. Što je bilo, mislim, realno je bilo veoma interesantno gledati Ricarda koji ima unutrašnju stranu krivine, Verstappena na poziciji broj 1, Hamiltona na četvrtom mestu, Hamilton koji se relativno loše snalazi u gužvi, makar to moje neko mišljenje, realno. Kako god se nađe u nekog gužvija, on se teško to pokazuje. Pa iskreno, na primer, moje mišljenje, posle, sad pratim skoro 15 godina Formula 1 aktivno, propustio sam za tih 15 godina, onako, brat vratu, što bi se reklo, 10 trka i
u tih 15 godina bih rekao da je Hamilton veoma dobar u tom delu gde se trkaju, znači wheel to wheel battle, što bi se reklo, ali pod ovim sticam okolnosti gde on pod pritiskom da mora svaki krug da odveze savršeno, svaka trka da je savršena, jer Verstappen ne greši ove sezone, zreo je i Red Bull konačno ima bolid koji može u neku ruku da parira Mercedes, iako je tokom cele sezone, ja smatram Mercedes dominantniji bolid i onako da kažemo nema bolji. Nema tu šta, da, bolje je Mercedes ali, za te stvari, ali... Ali on, i onda tu mora onda prosto da kompenzuje Maxov neki, što ima ono, Max što ima neku prednost, mora da kompenzuje na taj način da ne greše. Je, pod pritiskom, naravno, svi su oni ljudi, iako su najbolji na planeti, moraju da pogreše nekad, tako da... Naravno. Aj, stvarno, mislim, ono, Max ove sezone stvarno nije imao problema sa bolidom, u smislu da crkavanje menjača, motora i tako dalje. Honda se pokazala fenomenalno. Međutim, opet, znači sad imamo Honda i Mercedes kao jedina dva dominantna motora. McLaren koji danas pobedio je opet Mercedesov motor. Mislim, opet, i to je ono, politika sada će dati njima kakav motor u prodaji i tako dalje. Pa da. Uvek tu ima kao nekih ono, teorija zavere, da kažem. Ali McLaren je stvarno odrađio sada, na primjer, top posao i baš bih volio da McLaren bude treći u šampionatu ove godine, što bi bio veliki uspeh za prodaju. Pa, McLaren ove sezone dokazuje za nešto što su u velikoj meri godinama unazad, ono, popularan tim, ne godinama unazad, više decenije unazad. Da. Staru slavu vraćaju. Pa ne to, nego hoću da kažem, oni su dokazani da to, da oni nikad nisu imali svoj motor, svoju pogonsku jedinicu koju razvijaju u Wokingu u Engleskoj, nego već oni su vrhunski dizajneri kola, šasije, aerodinamike i stvarno dokazuju da sa kupovnom pogonskom jedinicom mogu da naprave bolid koji je podjednako dobar, ako ne i bolji nego nekad fabrički bolid. I ja to smatram da je totalno dokazano ove sezone, pogotovo Lando Norris koji vozački iziskuje iz tog auta maksimum 110% izvlači, to kaže na nekolicinu, na svakoj trci skoro ove sezone, imao je dve trke u kojima je bio loši, ali skoro na svakoj trci ove sezone je dokazao da prosto vozački izvlači svaki, ono, što bi se reklo, svaku konjsku snagu iz auta. Da, i stvarno ono koristi svoj pun potencijal, mislim, on nikad nije bio bolji i samo će ići još bolje. Pa da. Verujem, on, mislim, pa. On će se samo da napravi, još jedan mlad vozač dosta. Ovo, mislim, šta je on, on je 98. 99, on mlađe od mene i od tebe. Eto. On je u novembra, mi smo u avgustu. Da smo mi, on je... snijemo klipa za YouTube, a preštapen titula sve. No, inače, dečko je vozio sa Mikom Schumacherom karting, mislim, protiv njega. Da. Jedno 20 pozicija razlike, ali... Je, vozio pošteno. Je, nema šta. Pošteno, imamo dokaze, rezultate na internetu, slike, sve živo. Stavit ću, bacit ću, pošaljim. Pa, oći si. Tako da, eto, uglavnom, velika vest koja se dovoljila ove nedelje, u toku tačnije prošle nedelje, George Russell prešao Mercedesa, kao možda njegov najveći uspeh do sada. Mislim, najveći uspeh. Ono. Pa, u vozačkom delu karijere sigurno uspeh. Da. Tako nešto uspeh. I mislim, dobro, to se očekivalo realno u nekom stadionu da će se dogoditi. Sad samo je pitanje, evo, baš smo komentarisali danas u trke, s obzirom na sledeće godine dolaze novi bolidi, dolaze neka nova era Formula 1, samo da Mercedes ne bude loš sledeće godine, da se ne ukanali, kao što se Leclerc, na primjer, sa Ferrarijem ukanalio, kada je prešao u Ferrarija. Jer realno kad je on Sainz, ušao... Miš na Sainz, to smo... Ne, Miš baš na Leclerc. Leclerc je ušao u Ferrari kad je baš... A da, imali su. A dobro, ta 2019. sezona su bili relativno još uvek dobri, gde su imali šanse da dobiju ajde na iskustvo, to mu je bila druga sezona. Da. Dve pobede, imao bi tri da nisu pustili u Singapuru, ako se sećaš da, možda. Da, sigurno. Vettelu, to je bila, mislim, njima očigledno želja poslednja pobeda za Ferrari. Da, da mu poklone i... Tako je, mislim, tako je završeno. A danas smo videli konkurenciju između Landa Norrisa i Daniela Ricciarda. Što je bilo veoma interesantno gledati, jer Lando Norris je više puta tražio, mislim, pitao da li može da pređe napred, jer je bio realno dosta brži od Ricciarda. I Ricciardo je bukvalno zaustavljao celu kolonu vozila, ali nema veze, opet. I oni se trkaju, mislim da je bilo isto, su oni iz McLarena ispali Ferrari koji rekli, kog god da si ti prvi vozač, ako neko ispred tebe izvoli, obiđi ga, bre. Makar to moje mišljenje, ono... Doduše, nije ni Lando forsirao, da se razumem, i on je ispod tu korektan. Išao je stvarno, ono, i na kraju trke izjavio da, ono, on gleda na duže staze u McLarenu da bude, što bi mu onda koristilo realno i da neka bude McLaren prvi i drugi, dobit će pare, dobit će
Pa poštovanje, ne, realno. E, rekao je, izviniš da te prekidam, rekao je tokom intervjua, ono post-race intervju, da, naj, možda krucijalno i najbitnija stvar, izjavio je da su nas pustili da se trkamo, možda bi se desilo što se desilo ovoj dvojici da ispred. Da, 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 da. I ono. A, da, tako da eto. Ništa, uglavnom početak trke, ajde da krenemo, mislim, o tome. Početak trke je Max Verstappen, loš start, Daniel Ricciardo, fenomenalan start. I ništa, kroz šikanu, bukvalno ono gužva, kao i uvek, sva sreća, nije bilo nikakvog sudara u prvoj šikani, u tačnije u prvom krugu. Ricciardo je izašao na prvo mesto, Verstappen iza njega, Norris treći, Hamilton četvrti. I sad, Monza je veoma zeznuta staza zbog tog priljeva vazduha i bukvalno je mnogo teško biće, pogotovo bez DRS-a u prva tri kruga. Što se pokazalo da apsolutno nisu mogli da priđu jedan drugome, niko. Kad je izašao DRS, Verstappen je pokušao par puta, on se približio nešto malo, nije mogao. Pitanje je da li bi iskreno i mogao on Ricciardo da obiđe do kraja trke. Možda eventualno neku taktiku, ali... Pa lično mislim da bi ipak Red Bull pustio, što se kaže, pun potencijal bolida, da oni, da, jel, te uzmu da iskoriste i da naprave najbolje što mogu od te trke. Ipak gde Hamilton, kada je slab Hamilton, oni moraju, znači oni su bukvalno obavezni u toj trci da uzmu što više moguće poena, znači da, to je sigurno. Da, uzeo bi jedan Verstappen, to sigurno, no, splet okolnosti, šta se dogodilo, počelo je menjanje guma, Hamilton se približio, svi su već smanjili razlike, otišli su u boks, Verstappen u boksu greška. Šta, Verstappen ušao u boks prvi put, ja ne znam u koliko vremena. Da. Iskreno, da se prvi put da sećam od Monaka 2017. da je Red Bull napravio ovakvu grešku, ono, da znam da su Ricarda, oh boga, ti, po, ono, baš su mu ukrali pobedu, zaboravili gume da iznesu, ono, mislim, stvarno katastrofalna greška, nisam skoro vidio takvu grešku Red Bulla i u ovom trenutku da im je najpotrebnije da pogreša, ali kao što rekao, ljudi su to, da, i svi grešimo, mi... Pod tenzijom, pod pritiskom, to je jednostavno se dešava i ono... Mislim, desilo se Hamiltonu više puta ove sezone, realno, pa, da se njemu to nije desilo, imao bi više poena sada. Pa da. Ovaj, ali, dobar, sve to trkanje. No, eto što sam teo da kažem, onda je posle toga, znači Hamilton koji je jurio, izlaze, bukvalno ovako, Norris, Hamilton, Verstappen, ulaze u prvu krivinu. Ako ste videli, pustit ću snimak, ako budem našao negde, da ubacim. I Verstappen koji je pokušao je tu da, realno da se ubaci koliko je mogao, realno je bio na više od pola forma bolida ispred Hamiltona, imao je prednost u levo, krivinu levo, međutim, ono, pred tim brzinama je to, po meni, realno, to bi nekako više trkački incident. Pa, klasičan trkački incident, oni nisu imali nameru, niti jedan, niti drugi da se sudare, tako je, desilo se. To se zove, ne zove za džabe open wheel racing, open wheel znači, mislim, porazum engleski, znači otvoreni točkovi i taj open wheel racing snosi uvek rizik gde su dva bolida preblizu da se zakače točkovi i pogotovo zadnji na koji ima snagu i to da, ovaj, jel te, da lansira bolid u vazduhu. Kao što se Voja katapultirao jednom na startu, evo story time, na startu, nešto ja startujem ovde, Voja ovde i op, i Voja meni na zadnji točak i samo preko leđa ovako. Da, imao sam ja isto situaciju takođe 2011. kad sam vozio juniore, mi smo išli na pravcu, momak je išao iza mene, momak je išao iza mene da je isto tako njegov prednji desni točak u moj zadnji levi se i zakačio samo... i lansira i prevrna čovjek na leđa. A dobro, to se sve dešava. Tako da, u suštini, to je bilo ono, to što se tiče Maxa i Hamiltona. Verstappen je na kraju dobio za to tri pozicije na sledećoj trci da bude ono unazad i dobio dva kaznena poena, a tipa sa 10 kaznenih poena je dobio diskvalifikaciju sa jedne trke. No, trka se nastavila, posle toga bila veoma zanimljiva, opet i dalje su ono ostali beše, da, Daniel Ricciardo, Norris, pa Perez i Bottas. Međutim, tu je pre toga bio Lecler i Perez je obišao Leclera nešto preko, bukvalno, ono, sasekao krivinu, nije ga pustio i Perez je dobio kaznu 5 sekundi, što ga je na kraju on je završio tipa na 6. ili 7. mjestu, čini mi se. Na 6. mjestu. Na 6. mjestu, da, ispred Sainca. Ali je zato Bottas završio 3. što on kao ajde, provukao se malo, da kažem, na tu neku... Pa mislim, ono, igrom opet... slučajeva bila da. Sreća na njegovoj strani, tu nema šta da se krije. Inače za Bottasa stvarno onako god da ga ne volimo, pošto da, nije uopšte tajna da ga realno ne volimo. Ja mogu otvoreno da kažem, ni kao karakter, ni kao vozač, nije mi ništa ono...
ali ono svaka mu čast. Ono što bi se rekla ravna crta. Da. A danas sa 20. mesta je došao na treću poziciju, mislim da ono, stvarno super, veliki uspeh. Super, jedan učinak u odnosu na njegovo sad ovo vožnje i to da. Učinke na proteklih godinu, godinu i po dana. Stvarno korektan jedan rezultat, po meni ravna pobedi za njega. Da, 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 za njega stvarno ovo svaka čast. O, ja se iskreno nadam da će ono završiti treći Lando Norris u šampionatu, kog god je to moguće. Ali vidjet ćemo, još ima da se vozi do kraja. E sad ovako, znači ništa, to je bilo to za tu trku, ono, u suštini smo rekli, sve smo prešli, posle toga više ništa nije bilo, posle safety cara da se bilo šta loše dešavalo. I, kako se zove, ono, ne znam više ništa da pričam o tim stvarima, posle smo da naravno videli Daniela Ricarda kako izvodi svoj čuveni šuje, ono, move, brez, da su svi pili iz cipele, svi osim Bottasa, znači samo Bottasa nije dao da popije. Sad ne znam da li Bottas nije hteo ili Daniel Ricciardo nije mu dao. Iskreno, na osnovu onih pogleda, rekao bi da je bilo ono, neka nemoj. Hvala, molim te, nemoj. Molim. Da bi uzao vremena da si na podijumu sa njim. Pa bi šta, moraš. Hvala Bogu, bre. No nema, ono, pa se treba da me ljudi pljuju koja imamo mi njega u podcastu. Ne, ja mislim da možda on najomraženiji vozač Formula 1 u ovoj eri. Nije on, nije da ga mrze ljudi, nego... Ne vole ga. Nije da nešto, nije ni da ga ne vole, nego ono, ljudi iritira da ima neko tako bled šansu u takvom timu i svi mi smatramo, i ko naglasi, ko u sebi, svi smatraju da je neko bolji, poput George Russella, zaslužio priliku u takvom timu. Sledeća sezona će biti ozbiljno haos u Mercedes. Mercedes ponovo sebi pravi početak ove ere 2014-2016. A jeste, da, samo što znaš koja je fora, što je Mercedes tada je bio previše dominantan u odnosu na ostale. A sada je Red Bull mnogo jači i Ferrari će biti verovatno sledeće godine jači kao i McLaren i bit će, verujem, mnogo teže da se bore Mercedes i Mercedes kad će biti tu i drugih vozača, realno, koji će uticati dosta. Tako da, bit će zanimljivo sve o svemu do kraja sezone i nadamo se da ćemo još koji koja podcast trka? Soči u Rusiji. Tu iskreno, ja mislim da Red Bull bi trebao da promeni motor Verstappen, da startuje poslednji, svaki ima šta tri mesta kazne. Jer Red... Ali ima dosta trka do kraja. Pa da, ali ovo, pa taman, 8 trka, 8. Na 22, to ti je skoro sa 3 motora da pokriju cijelu sezonu, mislim, vidjet ćemo kako i šta. Uglavnom, eto, to bi bilo to za ovaj podcast. Nadam se da ste svidjeli, ono, like to, pišite što god vas zanima za Formula 1, pišite nam za sledeći podcast, šta još da ubacimo, koju temu, o čemu da pričamo. Ja verujem da smo sve pokrili što se tiče jednog kao podcasta za jednu trku. Iskreno, ja da kažem, odmah i nadam se da ovo neši seđe iz klipa. Bit ćemo sledeći put mnogo bolji. Ovo malo radimo sad na hektičan način, kao što vidite, sve ima na terasi lokala. Snimamo telefonom, ono, baš smo, nismo se uopšte organizovali sada kažeš nešto lepo. Znači. Nije bio neki plan, ali nadam se da će vam se svideti, pa ćemo mi da se potrudimo da neke stvari popravimo, da, ne neke stvari, da usavršimo neke stvari i da bude to i bolje i zanimljivije sledeći put i nadam se da ćemo imati ono pozitivan tako feedback. Tako je, i zato nam ono, pišite samo što više komentara, bukvalno što više lajkova, samo da znamo da šta da uradimo i to je to. Hvala. Hvala, pozdravimo se. Vidimo da pijemo sada, idemo da gledamo Đokovića kako igra. Heineken, Heineken 0.0, glavni sponsor Formule 1, to mi pijemo. Neka zovu Heineken ako će da, ako Heineken 0.0. Da para, ja ću da pijem 0.0, nema problema nikak. Ćao, vidimo se.